Veliki luvački pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule. Ja sam Goran i danas ću ponovo malo da se opuštam uz lulu. Ovaj put sam, ali dobro, nedelja je, loše je vreme, kiša pada, ja sam našao malo vremena, sam sam kod kuće, stavio sam kafu da popijem i rešio sam da podelim sa vama neka moja razmišljanja uz lulu. Naime, danas sam mislio da razgovaram o mešavinama koje zovemo English aromatic, odnosno engleski aromatici. Koliko god to zvučalo čudno i dvosmisleno, eto, u savremenom svetu lulaštva i taj termin može da se nađe. Zašto kažem dvosmisleno? Zato što upravo engleske mešavine se tako i zovu zbog dekreta koji je 1926. godine donet u Engleskoj, a koji otprilike kaže, parafraziram, da svaki duvan koji sadrži neku dodatu aromu ne može da se smatra duvanom. Dakle, oni aromatike nisu smatrali duvanima. Međutim, eto, u savremenom lulaškom svetu i to je moguće, tako da postoje i te mešavine koje zovemo engleski aromatici ili English aromatics. To su duvani koji u sebi obavezno sadrže Virginiju i Latakiju, a mogu da sadrže, kao i klasične engleske mešavine, mogu da sadrže i orijentalne duvane i još neke, eto, kondimente, što bi rekli, odnosno neke dodatke. Bio je jedan čuveni engleski aromatik koji se nažalost više ne proizvodi, već smo pričali Sale i ja o njemu, to je onaj 507C Sutcliffeov, koji je po meni bio neprevaziđen. Znači, to je upravo, kada mi neko kaže English aromatic, meni na pamet padne Sutcliffeov 507C. Ovaj put ću da govorim o tim duvanima i kao primjer ću da uzmem dva duvana, jedan ću i da palim. Oba duvana su iz proizvodnje Two Friends, odnosno pričali smo već o tome, to su uglavnom GL Peace-ovi duvani. U toj seriji duvana postoje Two Friends, znači postoje dva English aromatic duvana. Jedan je English chocolate, ne znam koliko možete da vidite, ovo je neotvorena konzerva. Međutim, ovaj duvan sadrži u sebi samo Virginiju i Latakiju. Jako lep duvan. Znači, jako lep, punog ukusa. Samo ime kaže English chocolate, sadrži u sebi, znači, tu neku notu kakao, tamne čokolade, ima jako malo Latakije, skoro da se jedva oseti. A sličan njemu, ali po mom mišljenju, ajde, opet ograđujem se, to je samo moje mišljenje, po mom mišljenju čak za koplje bolji i, kako da kažem, punijeg ukusa, lepšeg ukusa po meni, koji u sebi osim Virginije i Latakije sadrži i orijentalne, lepe orijentalne duvane. Turska Latakija je u pitanju, od skora, ali ajde, osvrnut ću se i na to. Turska Latakija, Virginija, Red Virginija, znači, zatim
lepi orijentalni duvani, malo perika i ima nešto crnog Cavendisha koji je tu samo da mešavinu onako ohladi, da je ojača i da joj da malo mesa, malo badija, što bi se reklo. To je, skoro sam je uzeo i prosto sam ostao onako, volim ovaj English chocolate, jako ga volim, međutim ovaj duvan je po meni nešto što ću redovno da naručujem, jako mi se dopada, a zove se Vale Crucis. To bi u nekom prevodu trebalo da bude Dolina krsta, je li tako? Neću sad da čitam ovde šta piše, nisam naočare stavio, ali već sam vam rekao otprilike šta sadrži ovaj duvan u sebi. Jako je lep, jako je lepo ocenjen, jako su lepi komentari i ove recenzije na koje sam naišao na internetu. Ima ga na Smoking Pipesu da se nabavi, od srca preporučujem. Ta latakija, nešto malo više latakije ima nego u ovom English chocolate-u, ili je ja bar malo više osjećam, ali ima neverovatan taj spicy moment. Ne mogu da ga poredim ni sa čim drugim, to kažem za mnoge duvane, ali ova je stvarno ne može da se poredi. Ima lepu slatku notu i, ajde da vidimo ovako, znači ribon je u pitanju, da okrenem da se vidi kutija, znači ribon je u pitanju, lepo rezani ribon, evo ima tu koliko se vidi crnog, ima i latakije, ima i perikačak i ima, rekao sam, jako lepog orijentalnog duvana. Što se tiče mirisa iz konzerve, pored te crvene Virginije koje osjećam, nema mnogo kiselog, znači crvena Virginija je u pitanju, nema mnogo kiselkastog onog mirisa, više podsjeća na neko suvo voće, ali taj začin koji se osjeća i dok se miriše, a kasnije i kad se zapali u luli, je nešto posebno. Kažu da je to džumbir u pitanju, jeste, ja osjećam taj džumbir, ali osjećam i još neke začine tu, osjećam taj orijentalni duvan, nije casing u pitanju, mislim da su ga, da što se casinga tiče tu jako malo ima, znači dodate neke arome, ali ti orijentali mu daju, za razliku od English chocolate-a, ti orijentali mu daju taj spicy moment koji meni jako prija i taj puni ukus koji osjećam dok ga konzumiram u luli, pun, neuporediv, odnosno ne može da se poredi ni sa čim drugim. Latakije se onako lepo osjeća u pozadini, ali taj začin je nešto što mu daje i slatkoću i daje mu taj spicy moment, znači nije, ne bih rekao biber, ali ima tu džumbira, znači, ali ljutog, onako lepo ljutog džumbira u ovome. Ja sam napravio grešku, pa sam čak negde i pročitavši, poredio ovaj duvan sa indijskom hranom. Eto, došlo je do toga da Sale čak, pošto ne voli indijsku hranu, nije hteo da proba ovaj duvan. Međutim, evo ja i Saletu ovaj put poručujem, moja je greška, znači ne može se poredi tako duvan. Ima spicy moment, ko voli indijsku hranu, dopašće mu se ovaj duvan, ali i ko ne voli indijsku hranu, takođe će da zavoli ovaj duvan, mislim da će
mnogima dopadne, pogotovo ljudima koji su već probali English chocolate, ovo će im se baš dopasti. Lula koju ću da punim danas je ovaj Savinelli 320 KS. Pa razlog je prost, brate, šta se bolje ponaša, znači, odnosno u kojoj luli se duvan najbolje ponaša, po mom mišljenju, pored nekih, hajde, ja mogu da kažem, ja volim male, odnosno srednje ili srednje male lule, više volim ravne lule, ali nisam jedini došao do nekog zaključka da ovaj oblik 320 KS, da u njemu duvan neverovatno se ponaša, znači svaki duvan, kakva god mešavina bila, znači ovo je po meni jedan od savršenih oblika za pušenje duvana za lulu. On jeste malo je lula, kako da kažem, KS, king size, ona jeste malo veća i žarnica je dublja i malo je lula i teža, tako da ko voli da klenčuje, ali je svakako lula u kojoj se baš uživa u duvanu za lulu. Ajde da napunimo ovaj duvan i da zapalim. Ja danas čak nisam ni imao u planu da radim da pravim, da snimam. Međutim, eto, takve su okolnosti, napolju je i kišno i onako hladnjikavo, a ja eto, imam nešto malo slobodnog vremena da podelim neka moja razmišljenja sa vama o English aromatic duvanima. Ima ih mnogo, znači, mogu se naći, znači, što u bulku, što u konzervama. Cornell i Dill ih ima nekoliko, takođe i neki evropski proizvođači isto imaju svakakvih tih English aromatic duvana, ali eto, tu France Vale Crucis meni je baš legao i od srca ga preporučujem ko voli dobre engleske mešavine sa malo latakije i pogotovo ako želi da oseti taj lep spicy moment, ovaj duvan je kao poručen. Ajde da zapalimo. Odmah se, znači, i kod pretpaljivanja odmah se oseti taj spicy moment. Znači, juče sam bio na druženju Miloš Jež je po moje preporuci probao ovaj duvan. Takođe mu se jako dopao ovaj duvan. Dakle, inicijalno, na početku, duvan je veoma sladak. Ne toliko, čini mi se, od Virginije, koliko od te turske latakije, a sad se vraćam i na ono, eto, mogao sam čak i da zaboravim. Naime, do pre nekoliko meseci ovaj duvan se proizvodio sa kiparskom latakijom, ali kao što već znate, a evo ko ne zna da kažem, dakle Cornell i Dill, a tu France je pod okriljem Cornell i Dilla, oni su napravili dogovor i potpisali ugovor sa turskom vladom
da će u svojim mešavinama od sada koristiti tursku latakiju. Meni je jako drago zbog toga, jer mislim, odnosno, ajde, moj ukus je takav, mislim da je turska latakija u odnosu na kiparsku latakiju mnogo bliža sirijskoj, odnosno mnogo mekša, prijatnija, lakša za pušenje i što je jako bitno slađa. Dakle, pri mešavinama u kojima se koristi crvena Virginija koja nema toliko šećera, latakija jako lepo ispušta taj šećer. A u ovoj konkretno mešavini, znači uz tu takvu tursku latakiju, orijentali sa malo perika daju uz tu slatkoću, daju još i taj spicy moment koji je jako neuobičajen. Meni jako, jako prijatan. Dakle, sladak duvan, latakija se lepo oseti, a perik i orijentali imaju taj džumbir moment, taj spicy moment. Čak i nije toliko ljut, koliko je onako začinski, jak, baš spicy. Ukus je pun, full body što bi se reklo, bar po mom nepcu. Full body duvan, znači za vrhunsko uživanje i opuštanje, znači ovaj duvan moja topla preporuka. Naravno, šta reći o 320 KS obliku, ko nije imao prilike da puši iz tog oblika, ako bude u prilici, i to toplo preporučujem. Ne mora da bude Savinelli, ovo konkretno jeste Savinelli, ali moment. Evo još dve lule koje su istog oblika, a nisu Savinelli. Ovo je Rossi, ćerka firma Savinellija. Ovo je takođe ćerka firma Savinellija, Elga, ili Elba, nemam sad naočare, ne mogu sad da vam kažem, ali svakako to je taj oblik, 320 KS. Kod Rossija je to, mislim, 1320 KS, nisam siguran, nemojte za reč da me hvatate, ali svakako to je taj oblik. Eto, otprilike, to sam te da kažem. Nisam tradicionalista toliko u tom smislu da se sad gnušam da neko može englesku mešavinu da joj doda aromu, upravo zbog toga što sam probao English aromatike neke. I ne bi baš da tvrdim pazar, meni takve mešavine uglavnom prijaju. Nisam neki aromatičar, volim latakiju, volim dobru Virginiju, a u ovoj mešavini toga svega ima u onako lepom kvantitetu. Plus ta mrvica perika mu daje
znači onako zajedno s orijentalima, znači daje tu lepu notu, a Cavendish evo, ovaj dim, znači ovako svilenkast lep, za to je zadužen crni Cavendish i nikakvu drugu funkciju nema tu nikakvu aromu, nema tog, ništa se ne osjeća, osim što pojačava ostale ukuse, odnosno ukuse ostalih komponenata koje su tu. Duvan je, kad je stigao, kad sam otvorio, bio je odmah spreman, znači za punjenje. Mada ajde, moj je neki savjet da pre punjenja lule ostavite makar 10, ako nije presuv duvan, naravno. Ako ste otvorili konzervu, pre punjenja, eto, stavite nekih možda 10 minuta, čak i ako vam se čini da je dobar za u lulu odmah. Čisto malo da duvan prodiše, eto da pustite neke svoje arome koje su bile zarobljene u konzervi. A ostalo po nahođenju, ako je suv, ovlažiti, ako je prevlažan, malo više prosušiti, vrlo je jednostavno. Što se vlaženja tiče, da ponovim, mada sam već pričao o tome, nikakve jabuke, krompiri, ne znam šta već, o čemu su ljudi sve već pričali i pisali. Znači, ako želite da ovlažite duvan, uzmite parče crepa, prokuvajte, dobro ga ovlažite, ostavite ga u vodi, prebrišite ga i stavite ga u teglu, ili postoji drugi neki načini, na primjer, čuo sam, eto, neki ljudi uzmu parče krpe, navlaže, iscede i stave preko tegle, pa onda zavrnu, znači, gore poklopac od tegle, tako da ta krpa nema direktan dodir sa duvanom, ali pušta tu neku vlažnost koja duvanu vraća svežinu i vlažnost. Ima tu još nekih načina u principu, ali bitno je da voda po mogućstvu bude ova, kako se zove, što se kupuje u apotekama, brate mili, Stankoviću, Demi, nije Demi, nego je ona, ajde, nebitno. Da nije iz česme ili da je prokuvana, eto, ajde, da i tako kažem, i nikako ne sme da dođe direktno u kontakt sa duvanom, zato što će vrlo verovatno duvan da se ubuđa. To vam je otprilike to. Eto, nenadano napravih, snimio sam ovo. Nadam se da sam nešto pametno rekao, ako ništa, eto, topla preporuka za tu Friends duvane, Vale Crucis posebno. Ako niste probali English Chocolate, probajte njega, jako lep duvan. Ali, eto, taj Vale Crucis, bar meni, mnogo više prija i mnogo puniji i lepši ukus daje i ima više tih nekih senzacija koje osjećam u svakom dimu. Ja sam negdje trećinu ove lule sad popušio, on će krenuti da se menja, od polovine lule će krenuti da pušta još neke od tih divnih aroma koje, eto, mi lulaši volimo da osetimo dok pušimo duvan za lulu. Eto, toliko za danas, budite mi dobri, uživajte u vašim lulama i duvanima, hladan dim vam želim i do nekog sledećeg puta, vidimo se.